Bila u nekog moćnog i bogatog cara jedinica ćerka koja se jednog dana razbolela od neke nepoznate boljke, pa je nisu mogli izlečiti ni najbolji dvorski lekari. Uzalud su dolazili i iscelitelji iz svih krajeva sveta. Princezi nije bivalo bolje. Car je počeo da očajava. Ništa nisu pomagali ni njegova velika carska moć, ni ogromno bogatstvo. Bolest je bila jača. U takvom očajanju car je jednom sedeo u svome vrtu kad ugleda staru baštovanku. Znao je on nju još kao dete i onda je bila stara, a znao je i da se ona razume u lekovito bilje i plodove koji isceljuju. Zato su je zvali Travarka. Možeš li mi pomoći da izlečim kćer, Travarko? Upita car. Starica odgovori. Jedini lek za tvoju kćer jeste lekovita jabuka koja rađa svake 7. godine. Podaj joj jednu, nek pojede na gladno srce i ozdravit će. Sutradan car izdade proglas koji trubači razglasiše sa gradskih zidina, a dobošari po ostalim naseljima čak do najzabačenijih sela. Čujte i počujte svi. Ja, moćni i jedini car ove zemlje, objavljujem da ću sa 10 tovara zlata nagraditi onoga ko donese lekovitu jabuku za moju kćer. Ubrzo u dvor počeše da stižu ljudi iz svih krajeva zemlje donoseći jabuke, ali nijedna ne beše ona prava. A kad tako proteče čitav mesec, cara obuze gnev i odjuri u vrt do Travarke. Lekovita jabuka ne postoji, uzviknu. Nisam je dobio ni za 10 tovara zlata. Sinko, reče starica mirno, nemoj sve meriti zlatom. Pa čime da merim? Šta da ponudim onome ko donese jabuku? Najmilije za najželjenije, izgovori Travarka i ode u vrt za poslom. Car se uputi u najvišu odaju na kuli gde je običavao da u samoći razmišlja, pa pošto je celu noć odgonetao te reči, izdade nov proglas. Čujte i počujte svi. Ja, moćni i jedini car ove zemlje, objavljujem da ću onome ko donese lekovitu jabuku dati svoju kćer za ženu i pola carstva na upravu. I ponovo počeše da dolaze ljudi odasvud. Neki čak iz drugih zemalja, ali uzalud su svoje jabuke podnosili caru, ni jedna nije bila lekovita. U isto vreme glas o carevom pozivu stigao je i do jednog zabačenog seoceta podno velike planine, u kome je živeo mladić koga su zbog dobre narave i oštroumnosti zvali Veseli Domišljan. On je bio sasvim siromašan. Svekoliko imanje bila mu je kućica nasleđena od oca, malo zemlje oko nje i na toj zemlji jedna jabuka. Jabuka je doduše bila velika i razgranata, ali veoma stara, pa nije rađala svake godine. No kad bi rodila bi jabuke kakvih nadaleko nema. Krupne, rumene i sočne, malčice nakisele, baš kakve treba da budu najbolje jabuke. Saznavši za carevu ponudu, Veseli Domišljan pomisli. Bogme bi valjalo imati tu lekovitu jabuku. Istina, ne znam kakva je princeza, sigurno neka durljiva prenemagalica, ali pola carstva, to dobro znam šta je. Tada mu pogled pade na jabuku u dvorištu koja te godine beše dobro rodila. Je li ti starka, obratio je se, da nisi ti možda lekovita? Drvo naravno ništa ne odgovori, ali mladić poče da razmišlja pa najzad odluči. Odoh ja u grad od cara i onako tamo nikad nisam bio. Poneću kotaricu jabuka i ponuditi princezi, pa ako se i ne izleči, neće me zbog toga obesiti o jabuku. Smišljeno, učinjeno. Mladić nabra kotaricu jabuka i pođe u grad, u onom svom jedinom zakrpljenom odelu, ali veseo i dobro raspoložen. Pevušio je usput i lako odmicao, kad posle nekog vremena ugleda jednog patuljka kako sedi pored ruma. Želim ti dobar dan i dobro zdravlje, pozdravi ga Domišljan. Zdrav bio, mladiću, odgovori patuljak. Hvala na dobroj želji, ali moje zdravlje nije baš najbolje.
Rado ću ti pomoći ako misliš da mogu, reče mladić. Možeš, uzvrati patuljak. Daj mi te jabuke. Mladić mu pruži kotaricu, nasmeja se i reče. Lepo veli narod. Nije kom je rečeno, nego kom je suđeno. Zašto to kažeš? Upita patuljak. Zato što sam jabuke namenio carevoj kćeri, ali tebi su izgleda potrebnije, pa ih uzmi. Patuljak poče da jede jabuke i dok dlanom od dlan one nestadoše. Hvala ti, momče, sad se dobro osjećam. Evo ti kotarice. I pruži mladiću kotaricu ni 5 ni 6, nego punu jabuka. Šta je sad ovo? Zapanji se on. Uzdar je za tvoju dobrotu, reče patuljak. Jabuke kakve su ti potrebne. I nestade u šumi, a Domišljan veselo nastavi put i ubrzo stiže u carski dvor. Tu ga dočekaše namrgođeno, jer su im već dojadili svi oni sa jabukama, ali nisu smeli prekršiti carevo naređenje i pustiše ga u princezinu sobu. Ljubim ruke, gospojce, šeretski je pozdravi mladić i pruži jabuku. Princeza na silu zagrize. Lepo se videlo da joj je ta voćka već preko glave, ali čim proguta prvi zalogaj, oči joj zaiskriše i snaga prostruja kroz telo. Beše ozdravila. Puče glas po dvoru o tome, pa se sjatiše svi oko princeze, počev od cara pa do najmlađe dvorske dame. Veselili su se i radovali nekoliko dana, a onda se smiriše svi osim cara. Tako mi i treba, ljutio se na sebe kad slušam travarku. Sad carska kći treba da se uda za seljaka prostaka. Vala neće. Pa posva predase veselog Domišljana i zagrne. Mladiću, uspešno si izvršio prvi deo zadatka, ali da bi postao moj zet moraš se još potruditi. To dobožar nije dobovao, uzvrati mladić. Ne prekidaj cara, pisnu glavni dvorski savjetnik. Na livadu kraj dvora, nastavi car u sveopštoj tišini. Pustit ću ujutro 100 belih zečeva. Tvoj zadatak je da ih uveče na broju vratiš kući. Nazdravlje ti, princeza, reče sam sebi veseli Domišljan. Koji živ čovek može okupiti 100 zečeva kad se razbeže? Sutradan ujutru, u prisustvu cele dvorske svite pustiše zečeve, a oni se munjevito razbežaše kud koji. Mladić potrča za njima tamo amo, a onda vide da je uzalud, pa sede kraj jednog žbuna. Ali odatle se začu šapat. Ej, momče, priđi bliže. Zečji pastir pogleda u žbun i spazi onog patuljka. Uzmi ovu frulicu, reče mu ovaj, pa predveče samo zasviraj i ništa ne brini. Kad je uveče došao trenutak da mladić izvrši neizvršiv zadatak, car se lično došeta na livadu da posmatra svoju pobedu. Pored njega su stajali stražari. 12 grmalja naoružanih do zuba, kojima beše naređeno da bez odlaganja spetljaju mladića i otpreme ga u selo s naređenjem da se više nikad ne pojavi ni blizu dvora. Kad car dade znak rukom da počne prikupljanje zečeva, mladić izvadi frulicu i zasvira. A pred zaprepašćenim carem odasvud počeše da pristižu zečevi, kao koke na legalu. 1, 2, 3, 4, 5. Poče da broji glavni dvorski savjetnik, no car ne sačeka da čuje 100, već šmugnu u dvor. Ali šta je vredela ta pobeda kad je car sutradan izmislio nov nerešiv zadatak? Mladiću, reče Kobajagi ljubazno, dopustit ću da se oženiš mojom kćerkom, ali pre toga moraš napraviti čamac koji brodi i morem i zemljom. Ovaj se ne šali, pomisli Domišljan. Baš je rešio da mi ne da kćer. A glasno reče, postarat ću se, svetli care, ali za građu moram otići u svoje selo. Ovde nema pogodnog drveta za zemljomorski čamac.
Čekat ću te 2 sedmice, reče car. Mladić se pokupi i ode. Na putu za selo, baš tamo gde ga je i prvi put sreo, ugleda patuljka. Pošto je ispričao kakav mu je zadatak sad postavljen, mladić završi. U ovome nam striko Frulica ne može pomoći, ali ja se ipak uzdam u tebe i tvoje veštine. Dobro činiš, odvrati patuljak. A za zemljomorski čamac postupit ćeš ovako. Na kraju tvog sela, baš tamo gde počinje velika jaruga, nalazi se jedan usamljen dub. Obori ga, isteši daske i napravi običan čamac, a kad završiš, pozovi me. Tako i bilo. Nije protekla ni sedmica, čamac je bio napravljen, a patuljak se pojavio pa je nešto pipkao, buškao po čamcu i najzad rekao: Gotovo je, sedi i vozi. Mladić uskoči i čamac kliznu po drumu kao po bistroj vodi, a kad je nailazio na reke ili jezera, plovio isto tako lako. U carevom gradu nastade gužva kad naiđe zemljomorski čamac. Neki su ga se plašili pa bežali glavom bez obzira, drugi gledali i čudom se čudili, a car je zanemeo. Ipak nije hteo da prizna poraz, pa sutradan izmisli još jedan neizvršiv zadatak. Sve ovo si do sada odlično obavio, ali to nije dovoljno. Za ruku moje kćeri moraš mi doneti jedno pero strašne čarobne ptice grifona, reče car. Jel to ona pola oreo, pola lav koja proždire ljude? Upita mladić. Baš ta, odgovori car, čvrsto uveren da će ga se ovoga puta sigurno otarasiti. Reci mi samo gde grifon stanuje. To niko živ ne zna. Ako je tako, reče mladić, onda moram požuriti da ne zakasnim. Doviđenja, svetla kruno. Zbogom, odreza car. I mladić krenu na put, znajući da ga njegov prijatelj patuljak neće ni ovom prilikom ostaviti. Zaista on se ubrzo pojavi i reče: Nijedno ljudsko biće ne zna gde živi grifon, ali ja znam. No, to je jedino čime ti mogu pomoći. Sve ostalo moraš uraditi sam. Tako mladić krenu na put po patuljkovom uputstvu, pa je dugo išao, gotovo do nakraj sveta. Najzad je stigao pred grifonovo gnezdo. Na svu sreću ptičurina nije bila kod kuće, već samo njena dvorkinja Đelsomina. Stoj, stani, ne idi dalje, uzviknu Đelsomina ugledavši mladića. Ovde stanuje strašna ptica grifon, poješće te pre nego što je i ugledaš, beži jadniče. Neće biti bežanja, starina, odgovori mladić, meni baš taj tvoj grifon i treba. Kukavče, začudi se Đelsomina koja je inače bila dobra srca. Šta imaš ti s tom strašnom zverkom? Treba mi jedno njeno pero. Ako je samo to, i ako mi obećaš da ćeš odmah pobeći što dalje odavde, daću ti. Daj, strino slatka, zaigra mladić oko nje, a ja ću istoga časa zažditi, 100 me vragova neće stići. Srećan si koliko si težak, nasmeja se Đelsomina. Grifon se baš ovih dana mitari. Jutros mu je nekoliko pera otpalo. Evo ti jedno. Mladić izljubi strinu Đelsominu, pa odmagli iz grifonovog gnezda sve prašeći. Tamo u dvoru car ga gotovo nije ni čekao, siguran da je grifon već proždrao njegovog nesuđenog zeta. Ali koliko se zapanjio kad je mladić došao sa grifonovim perom. Sad već nije imao kud, pa je princeza, na kojoj se više nisu primećivali nikakvi tragovi bolesti, izašla iz svoje sobe u raskošnoj haljini i zaigrala sa svojim verenikom svadbeni ples. A car se bogme nešto nije ni ljutio više na mladića i njegovo seljačko poreklo. Kad je zreo razmislio, bilo mu je milo što kćer udaje za nekoga ko u svakoj prilici ume da se snađe, jer nije bio siguran da bi među dvoranima našao takvog zeta. I sve je posle bilo dobro.
Samo careva kći nije mogla ni da vidi jabuke. Na svu sreću, otkako se udala, od one nepoznate boljke više nikada nije obolela.